Filip Car, kao što svi dobro znamo, nastavio je svoju karijeru javne ličnosti na društvenoj platformi TikTok, gde redovno snima i zarađuje od svojih fanova. On je vrlo uspešan, ali je od njega i dalje uspešnija Dalila Dragojević. Stoga mu je Makedonija poznati TikToker udelio nekoliko savjeta, ali mu je i rekao da će skroz da potone na TikToku ako nastavi da radi neke stvari. Makedonija misli da je neprikosnoven na TikToku, te je prvo zamerio Caru što misli da je moćniji od njega. Ti meni da daješ reklamu na TikToku. Znaš ti ko sam ja na TikToku? Ti možda možeš da mi daš reklamu za zadrugu i te stvari. Ali nisi jači od mene na TikToku, smatra Makedonija. Alo čoveče, pojavio se Filip Car na TikToku i može svakom da da reklamu. Kad sam ja u pitanju, ja uvijek trajem. Bilo da je u pitanju reality ili društvene mreže. Došao je da me vidi nekoliko hiljada kada sam se pojavio. Ja nisam instant, ja trajem, smatra Filip. I Zvezdan kad se pojavio imao je hiljade, Miljana isto tako. Bili su prvi na balkanskim listama pa su nestali. Od svih zadrugara koji su se pojavili na TikToku, trenutno su najuspešniji Dalila i ti. Vi trajete. Iskreno ti kažem, Dalila je uspela jer se ona ponaša normalno. I ti se isto ponašaš normalno. Ali sada ćemo da vidimo da li ćeš da postaneš turbo folk muzika i da traješ jednu sezonu ili ćeš da budeš evergreen. Nek ti Bog pomogne da ostaneš. Međutim, počeo si da menjaš sadržaj i da prozivaš ljude. Da li si svestan kad si imao veliki meč pre neki dan koliko si ljudi prozivao? Ne možeš to da radiš, smatra Makedonija. Caru nije bilo lako da prizna da je Makedonija u pravu.